pa naravno, to je ono što je jednostavno azbuka, što svaki čovjek, svaki mlad čovjek treba da zna, recimo, upravo ko su te ličnosti. Da bi ti kasnije, recimo, u životu bilo šta radio, da bi se nadgrađivao kao ličnost, ti moraš da imaš jednu bazu. A ovo je esencija svega toga. Prema tome, ja kažem, stvarno je dragoceno da u jednom ovakvom vremenu, kad bi bilo ko uložio, ne znam, novac u nešto što je profitabilno, nešto će donese opet povratno ono što si uložio, neko ulaže upravo u taj neki deo priče koji se tiče zaista naše kulture i onoga što je osnova svega. Reci mi, ti kad na fakultetu, naravno, srećeš mlade ljude, jel misliš da su nekada, kad si krenula da predaješ tek, ipak mladi ljudi imali svest o takvim ličnostima mnogo više nego danas? Pa moram da kažem da sam ovoj novoj generaciji, sad sam govorila pre neki dan na prvom času novo upisane generacije, citirala jednog našeg mladog istoričara Čedu Antića, koji je u svojoj knjizi Kratka istorija Srbije na početku, jednoj od prvih strana, napisao jednu rečenicu koja je za mene poražavajuća, ali koju ja već 2-3 godine tim mladim ljudima uvek izgovorim. Da bih na neki način trgla upravo iz ovog nekog načina života o kome smo malo pregovorili. Dakle, autor kaže, ovo su prve generacije u posljednjih 200 godina manje obrazovane nego njihovi roditelji. Ja posle toga skoro da nema više šta da kažem. Da. Mi smo svi bili obrazovaniji od naših roditelja. Naravno, i podrazumevalo se. I to je bilo do pre 20-30 godina tako. E, onda se u posljednjih 20-30 godina dogodilo ovde ono što se dogodilo i mi sada dobijamo generacije manje obrazovane od njihovih roditelja i to je prosto poražavajuće. To je ubistvo nacije, to je ubistvo građana, ubistvo bilo čega, nekog duha građanskog, bilo čega na čemu počiva jedna ozbiljna demokratska država. Da. Vidim da ne znaš šta da kažeš na to. Ne. Zato što uvek očekuješ nekako, sve misliš da je to privid. A u principu kad ti to kaže neko ko zaista vaspitava te mlade ljude i ko na neki način u stvari direktno vidi šta oni nose i šta... Nije privid. Pre svega, već su njihovi roditelji bili oštećeni. Oštećena generacija. Ono, izgubljena generacija, Hemingway i tako dalje, ti znaš. Ovo je oštećena generacija, znači već im oni nisu mogli pružiti ono što je bilo normalno da im pruže. Zatim, škola je umeđu vremenu počela da propada i do ovog momenta veoma je oštećena. Mi više nemamo one fantastične učenike koji su, kada bi otišli u bilo koju zapadnu zemlju, preskakali po jedan do dva razreda i bili najbolji đaci, zato što smo mi pružali jednu vrstu širokog obrazovanja i prosto ti naši učenici su svugde bili vrlo zapaženi, vrlo cenjeni. Sada to i dalje jesu neki pojedinci. Sada imamo recimo te matematičare koji uvek svakome od nas padaju na pamet. Ali to više nije masovna pojava kao što je bilo. Sada ja svake godine dobijam generaciju koja je manje obrazovana od prethodne. Ja to mogu da potpišem. To važi za čitav univerzitet. Šta se onda dešava? Onda vi svesno polako spuštate nivo onoga što sami nudite, da bi oni uopšte mogli da vas prate. Tako da sam ja videla kako sam počela predavanja da uobličavam na drugi način, da njih više zabavim da bi ih privukla i tako dalje. Znači, prosto da se prilagođavam tome, znači i sa čitavim bolonjskim procesom, ceo univerzitet je polako počeo da tone u neku prosečnost. I ono što je divno, sad imaš posla sa postdiplomcima, ja se nadam da oni nadoknade za tih, ne znam, za te 4 godine, 5, da nadoknade to neznanje uz pomoć takvih profesora, naravno. Pa to su izabrani ipak studenti. Upravo to. Mi biramo, evo ja sam juče ili prekjuče bila u komisiji za izbor doktoranata. Vrlo pažljivo biramo ko će da ide kod nas na doktorske studije, iako bi bilo dobro da ih upišemo više, jer opet na tome počeva finansijski moment, kao i svega drugoga. Ali vrlo smo brižljivo birali i nećemo po svaku cenu upisivati. Da. Znači, ima izvanredne dece tu. Mada
mnogo njih dolazi sa privatnih univerziteta, a sad razlika između privatnih i državnih i dalje je jako velika u korist državnih. I ja kažem da naš student sa, recimo, ocenom između 7 i 8 odgovara studentu sa privatnih sa ocenom 10. Da, da, da. Tako da, tu je velika razlika. Oni tek moraju mnogo da nadoknade. Ali, opet, mladi ljudi, ako žele da uče, mogu i mogu da nadoknade sve to, ako budu hteli da se permanentno obrazuju celog života, kao što mi radimo, je li tako? Da, jesi nekad prestala da učiš? Nikad. Nikad. Pa, prosto nisam u situaciji, mislim, ne mogu sebi to da dozvolim, tako da ja iz svakog dana i danas brižljivo nešto novo saznajem i mislim da to normalno. S tobom je inspirativan razgovor, naravno, pa će biti prilike još da pričamo i o toj novoj generaciji koju vodiš sada, naravno, kad su u pitanju postdiplomci. Hvala ti što si donela knjigu da pokažeš, naravno, koja je zaista izazvala veliko interesovanje u našoj kulturnoj javnosti. Vama napomena da danas u gostima bila dr. Neda Todorović, profesor na Fakultetu političkih nauka i jedan od autora knjige Izuzetne žene Srbije u izdanju Cepter Buka, a na inicijativu gospođe Madlene Cepter. Hvala mnogo. Ljubim te mnogo. Vidimo se. Artiste, peintre, comédien.